Nino, srećan rad. Hvala puno. Ja prolazim često ovde i vidim da trenirate, to se malo da vreme prođe, da se ekipa okupi i otprilike da se nešto zna. Ajmo najpre o ovome što se zna, to je ovaj rad. Pa malo smo ranije krenuli, ali znate i sami da je ono bilo dosta pauze, da. Pa je prošla nedelja bila jedan trening, čisto malo da se uvedemo u trčkaranje. Ove nedelje smo počeli dva puta dnevno. Da se fizički spremimo. Sad nam predstoji ova nedelja, to ja još uvek se nadam da će oni da nam dozvole dvoranu da sa ove podloge uđemo odmah na parket, jer bi morali da premostimo sa treninzima na omladinskom stadionu, opet je to još jedna podloga, vidjet ćemo kako će da bude. Ako nam budu dozvolili halu K da uđemo posle toga, spremamo se, ništa se još uvek ne zna, definitivno je kao zacrtano da prvenstvo počinje 10. oktobra, ali su oni... A imaš malo priprema, vidim da, deca više su mlađe snage da dosta trče, od jednog do drugog mosta, jer to već neki dan uveliko... Pa jeste, prošle nedlje smo cele nedlje radili ove, od jutra dva puta dnevno, jutro smo imali popodne, juče smo imali jedan trening, tako će da bude sutra dva, pa onda imaju jedan malo pauza, pa opet dva. Pa mora ta fizička sprema da se odradi, mene je strah da ne bude koje povrede, jer ipak od aprila meseca mi stvarno ništa ne ustvari, koja je nešto sama za sebe nešto radila. Recimo, prepodne se na stadionu tamo? Prepodne smo ovde, u petak smo, ići ćemo kod na fudbalskom ovom stadionu da tamo odradimo još ta neka istrčavanja i posle od ponedeljka bi trebali, ako nam dozvole halu, ja bi volela halu. Ti se pitao zbog čega ne bi koda ne dozvoli? Pa pitaćemo da li... Eno, košarkaši su počeli. Pa oni jesu, sad pitaćemo mi zato što ima neke propozicije, moraju 10 zatvoreno, mora dezinfekcije, mora sve te neke mere da se počinu. Hala je spremna za njih, ako je za njih spremna, spremna i za vas. Ja se nadam da će nama da dozvole da mi krenemo tamo, da to bude sve kako valja, da krenemo sa loptom polako. Duga je pauza, deca treba malo da se još tehnički potkovu, da tako kažem, sa ovim iskusnijim devojkama, tako da bit će to okej. Ovde nam fale još devojke koje rade, Simona nam se nije priključila, ima neki zdravstveni problem. Imamo Marijanu, imamo Sašku Antić, imamo, ko nam još tu fali, na poslu su. Dobro, a kaži mi, se zna, se nešto zna? Pa zna se samo početak. Jesu rekli? Jesu, ali su se ograničili da je zbog ove situacije da se pita struka. Kad oni budu dozvolili, struka je još uvek izričita da ne može dvorana. Da mi smo se bar nadali da će to da bude možda i bez publike, a sve će da... Ja mislim da se čeka 1. septembar kad deca krenu u školu, pa da se vidi kako će ta situacija da se odvija, da posle i oni znaju sa nama šta i kako. Prošle godine, prošle sezone niste krenuli da igrate u višem rangu zbog nekih, da kažem, ipak tričavih para. Tako je. Šta očekujete sad? Pa mi... Sad je trebalo da odluka kluba je... Da se zna od prilike šta? Ja se iskreno ne slažem kao neki mladi trener, ali eto, odluka kluba je da se nismo prijavili za ovaj baraž, sad što je bio za viši rang, opet je tu trebao neki novac, dosta skuplja bi bila ta liga, jer dosta ekipa se prijavilo iz Vojvodine, Beograda. To je ona liga u kojoj smo bili ranije, jel to to? Da, za Super B vam pričam, tako da su odlučili da budemo ovde, da damo šansu mlađim igračicama, da ova dečica koju smo priključili iz druge ekipe i da sa njima krenemo, znate i sami već imamo tu dosta devojaka koje su na zalasku karijere, da tako kažem, i ta smena generacija je neminovna, tako da mi sad polako njih da uvedemo. A koja će to liga biti, koji su protivnici otprilike? Pa prva liga je naša istog. Da, ovo što je bilo i prošle sezone, liga nije slab. Da, tu bi trebalo, sad ja da vam za protivnike stvarno ne znam da vam kažem, trebalo bi da to sve bude isto, međutim, zbog ove situacije, stvarno ne znam da li će neko da odustane, financije su ipak tu, znate i sami svi ti neki sponzori klubova i ono što su bili, to će sve sad da se smanji, tako da vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo mi do kraja... Dobro, vi tempirate da prvenstvo krene kad? Mi planiramo 10. oktobra. 10. oktobra, pa dobro, imaš vremena još. Ima vremena, zato smo i krenuli ranije zbog ove pauze što je bila malo veća, pa sam htela malo lakše da se krene, onda sad ovu nedelju malo pojačati. A kad planiraš utakmice neke?
Pa ja planiram, ali ne znam sa kim. Ja sam se čula sa mojim kolegom iz Bele Palanke koji, pošto je kod njih pa još vanredno stanje, njima su sa, ni napolju im ne dozvoljavaju na otvorenom, čini mi se su samo fudbalu dozvolili. On čovek ne može da okupi ekipu da radi ni napolju. Da. Ovaj, a pitanje i kažem vam, eto to, da li će to da bude dozvoljeno, ako je to 10 u zatvorenom, a mi na utakmici mora da imamo 30 ljudi. Mislim da je iluzorno pitanje, rukomet se igra u hali, prema tome, potpuno je normalno, aj sad ti ja razgovaramo o tome da vas puste. Da, pa ja mislim da hoće, treba da se uputi ovaj zahtev, to je naravno, mi smo planirali to neki ulazak u hali, mislim da neće da prave problem, pošto je to veći košarka je unutra i sve to, ali vam sad pričamo o prvenstvu, ipak je to kontaktni sport, ja stvarno ne znam šta da vam kažem. Udovičić je bio sad u nedelju, čini mi se, gost na prvoj, on još uvek ni naznake nema da na otvorenom se dozvoli publika utakmicama, a kamoli nama, tako da još uvek ništa ne znamo. Ja do 1. septembra se nadam da će to sve da bude. Ako škola krene, ako tu sve bude okej, ja mislim da će i ovo da dozvole da se dalje radi. O sastavu ekipe još uvek ne mogu ništa da kažem, ali sami znate, izborna je skupština, treba da bude, da se zna ko, da se sedne sa njima, da se razgovara, pregovara. Ja sam ih ovako eto okupila da mi krenemo da radimo. Absolutno, a taj da finansijski, vreme, taj administrativni deo će kasnije da dođe na svoje, ja se nadam. I čekaju te devojke, hvala ti. Hvala. Srećno. Vam.